Uveliko se već spekuliše o tome da Luna Đogani ulazi u Zadrugu 3. Ona će u realitiju zaraditi 100.000 evra za 4 meseca, ali kaže da se ovoga puta neće takmičiti za glavnu nagradu. Tu igricu sam već prešla, zato se sada neću takmičiti i sve ću raditi drugačije. Kaže da se čula sa bivšim momkom Markom pred njegov ulazak u Zadrugu, a ona je stavila tačku na priče da su oni i dalje zajedno. Nismo zajedno već 3 meseca, a da li ćemo se pomiriti ne znam. Kad god sam u životu rekla nikad, desilo se suprotno, rekla je Đoganijeva. Luna kaže da još uvijek nije prebolela Marka i da zbog toga nije želela da srlja u novu vezu. Bolje biti sam i proći proces patnje. Ja ne lečim tugu na taj način. Ja sedim kući i gledam serije, poručim hranu, isplačem se, rekla je Đoganijeva. Luna kaže da joj nije svejedno što se Marko zbližio sa Jelenom Pešić u Zadruzi. Marko ima pravo da radi šta hoće, ali u nekim situacijama mi nije svejedno, rekla je Luna. Njena majka Anabela je burno reagovala kada je čula da se vraća u Zadrugu. Preživela je pakao zbog mene, ali kada je vidjela da ću imati koristi, shvatila je da sam sazrela.